Kao što kaže čuvena replika iz kultnog filma Maratonci trče počasni krug, ponovo radi bioskop. Ovog avgusta na otvorenom. U sklopu saradnje sa Narodnim muzejem i u susret festivalu Dani urbane kulture, mladi iz uredništva internet portala Tramvaj organizuju besplatne projekcije filmova na otvorenom. U dvorištu Narodnog muzeja protekle večeri prikazane su dve projekcije. Od kako Čačak nema bioskop Sutjesku, građanima je baš ovako nešto nedostajalo. Da li vama nedostaje bioskop? Pa da, baš nedostaje bioskop zato što baš me podsjeća na detinjstvo i na lepa vremena kad smo imali bioskop i to sad baš mi to nedostaje. Jel vam se sviđa cijela ova organizacija? Da, jako. Mislim iskreno da ga Čačak ne zaslužuje iz razloga što kada nešto dobijemo nemamo to da cenimo, tako da imali smo ga do relativno skoro i niko nije cenio ni dolazi, tako da uglavnom svi kukaju kada nestane nešto što se dešava zapravo, tako da. Nešto, shvatimo koliko je bilo tako vredno. Da, ne mislim da ga Čačak zaslužuje, ali i ovdje mislim malo publike. Ja prvi put prisustujem ovom projekciji na otvoreno, tako da ne mogu da kažem da ima zainteresovanih 50-ak. Vjerovatno je to nešto što u ovom letnjem periodu treba praktikovati. Da li vama nedostaje bioskop? Pa da. Koliko vam se sviđa organizacija ovih projekcija na otvoru? Pa sviđa mi se, ako samo bi možda bilo bolje traje duže. Srednjoškolski studentski internet portal Tramvaj Čačak okuplja kreativne mlade ljude koji svoje umeće iskazuju kroz pisanje, uređivanje društvenih mreža, dizajn, fotografisanje i snimanje i organizovanje raznih kulturno-obrazovnih manifestacija. S obzirom da Čačak oskudeva bioskopskim platnom, došli su na ideju da jedno takvo postave u dvorište Narodnog muzeja i projektuju filmove različitih žanrova. Dovoljno je samo da se ponese ćebe i poneka grickalica, jer je ulaz na sve projekcije slobodan. Pre 3-4 godine organizacija Lift organizovala projekcije na otvorenom. Ovo je bila moja inicijativa, moja ideja. Nastavit će se projekcije tokom avgusta. Ideja je da budu dva puta nedeljno, utorak i četvrtak, to je neka. Koliko Čačanima nedostaje bioskop? Pa mislim da je nedostaje. Trenutno je Sutjeska razrušena, čeka se na novi, tako da među vremenom mi ćemo se potruditi da tu potrebu građana Čačka zadovoljimo. Projekcije filmova na otvorenom se nastavljaju, a iz organizacije pozivaju građane da se o repertuaru informišu na internetu, jer su pripremili šarenoliki izbor filmova za svačiji ukus. Kada su u tropske vrućine, živi se noću. Jedan od najlepših načina da provedete vrelu letnju noć svakako je na otvorenom, uživajući u filmskim projekcijama.